do novembra meseca sledeće godine će sve da bude otvoreno, ali ćemo neke delove da otvaramo i ranije. U svakom slučaju, da vam kažem nešto. Da li će negde da bude mesec ili dva kašnjenja? Pa kasnili smo 50 godina. Ali zato sam se zahvalio, rekao sam, njega sam hvalio da nemam pojma ko je čovek. Dakle, i sad smo se upoznali, zato što ta firma iz Republike Srpske Integral, ako nisam pogrešio, dakle, prihvatali su ljudi, znate, kad dođete na tereni, ne možete kriviti uvek i projektante. Ako ne može Sveti Petar da predvidi sve šta će da vam iskrsne na deonici. Dogodi se nešto, ali su oni intervenisali i prihvatali su taj posao. Ja sam mu rekao, čovjek je gledao u budućnost, pravi sebi reference za neke buduće poslove. Pogledajte, ovo su oni uradili ovde, ove mrtvice 1, mrtvice 2, bukvalno su vrhunski napravili. Videli ste i onaj deo što smo prošli, što smo već otvorili, Grabovnice, Klisura, pa ono izgleda kao u Švajcarskoj, ono što je ukorićeno i tako dalje. Tako da dobro to ide i bit će sve u redu. Mi ćemo sledeće godine da imamo kompletan koridor 10, jedino ne znam za Levosoje Srpska kuća, to me brine, ali je to manje važan deo, dakle, u svemu mi ćemo da uradimo sve da se završi sve, dakle, na koridoru 10 prema Makedoniji i Grčkoj, ali i na koridoru 10 prema Bugarskoj. Koridor 11 otvaramo sad 31. Da li 31. ili 1. novembra, svejedno, i šleperom, pošto ti imaš dozvole, Dmitre, on ima dozvole za šlepere, ja u šleper i pravac kroz tunel, smejite se vi, niste se tako smejali pre 20 dana, tad ste govorili da ne može da se prođe šleperom. Idemo šleperom da prođemo kroz tunele, da vidite svih 40,4 km koji su na ponos građanima Srbije, centralne i zapadne Srbije, tako da posle toga treba da završavamo Lajkovac-Ljig, posle toga Ub-Lajkovac smo već završili, treba signalizacija da se uradi, ostaje nam Obrenovac-Ub i sad završavamo potpisivanje za Obrenovac-Surčin, što je negde oko 220 miliona evra i ekspropriacija se već radi, tako da uradit ćemo više autoputeva i bit ćemo, krajem sledeće godine imat ćemo više autoputa nego Hrvatska. Više kilometara autoputa nego Hrvatska, a pre 5 i 6 godina govorili su kako ih nećemo stići za narednih 50 godina. Vidite kako to ide.